Mi, kada smo formirali pre dve godine, a sad ćemo 19. na Svetom Tomu imati i drugu akademiju svečanu, od dvogodišnjice Rade Komore i 175 godina privremeno udruživanje u Pirotu. Od 140 članica u trenutku broj oko 230 narastao. Znači, rast članica koje dobrovoljno ne plaćaju nama članarinu, a u isto vreme po zakonu plaćaju članarinu od Privredne komore Srbije, raste. Njihovo zadovoljstvo moramo da merimo. Nama je cilj da oni budu zadovoljni. Oni su se i udružili u ugovornu okružnu privrednu komoru Pirot da bi ostvarili svoje ciljeve. Velike kompanije su tu, javne preduzeća su tu, a tu su i male kompanije. Na neki način svi zajedno jedni drugima pomažu, male kompanije ono što ne mogu da ostvare, u saradnji, u komori, sa većima mogu da ostvare, bilo da je u pitanju kontakt sa izvršnom vlašću, bilo da je u pitanju kontakt sa zakonodavnom vlašću ili sa potencijalnim partnerima i korisnicima usluga. Verujem da nisu svi prezadovoljni. Verujem da smo neke od stvari koje smo radili pogodili. Trudimo se u kontaktu s njima da znamo šta je ono što treba da popravimo u svom radu, šta je ono što treba da bude cilj oni koji su se udružili zbog toga što je ovo dobrovoljno udruživanje. Svaka od tih kompanija može da kaže niste ispunili moje očekivanja, ja ne želim više da budem vaš član. Upravo to nas i tera da budemo dosta fleksibilni, da budemo agilni i veoma aktivni da bismo se dokazali i pokazali da okrugu je nedostajalo ovakav vid udruživanja. Mi smo u isto vreme uključeni u komorski sistem Srbije. Veoma aktivno sarađujemo sa regionalnom privrednom komorom u Nišu, veoma aktivno sarađujemo i sa privrednom komorom Srbije i sa svim ljudima. Znači sve akcije koje privredna komora Srbije realizuje, realizuje u Nišu, ali realizuje s nama u Pirotu. Imamo puno različitih seminara, imamo puno različitih obuka. Mogu da kažem da je saradnja sa gradom Pirot izvanredna. Imali smo i s njihove strane i finansijski potpomognutu akciju obuke za šivače. Verovatno ćemo u sledećem periodu uraditi još nekoliko takvih akcija. Imamo i ono što smo mi kao komora sami radili i na neki način kada napravim rezime koji će biti 19. vidjet će se koje su sve to aktivnosti u prošlih godinu dana bile i šta smo mi sve to na neki način uradili u ovaj komori Pirot. Mi smo mlada komora, verujem, bilo bi mi veliko zadovoljstvo da svako ko ima neku ideju ili kako ga popravimo ili uvedemo neke nove aktivnosti, mi smo veoma otvoreni za to.